imamo desetak poziva u toku dana i informišu se o samom toku trudnoće, o samom porođaju, ali i znači o zdravlju, nezi, o ishrani beba, kada dođu kući, šta i kako treba da se radi, o nekim svakodnevnim stvarima, ali imamo i urgentnije situacije kada treba da se jave, odnosno mi im kažemo gde treba dalje da se jave i da li treba da se jave.